Dobar dan. Ovo je emisija za treće doba, a ja sam Radmila Urošević. Međugeneracijska solidarnost treba da bude potreba svih nas, jer svaka generacija ima šta da ponudi onoj drugoj ideje, potrebe, mogućnosti. Definitivno, međugeneracijskom razmenom svi dobijamo. Zbog toga današnji naši gosti su mladi ljudi, srednjoškolci, Miloš i Dragana, sa kojima razgovaramo o međugeneracijskoj solidarnosti i šta ona se podrazumeva i sobom nosi. Dobar dan i hvala vam što ste na trenutak napustili školske obaveze i došli u naš studio. Hvala što ste vas pozvali. Takođe. Nije slučajno što sam baš vas izabrala, jer znam da ste prilično aktivni i razumete pojam međugeneracijske solidarnosti. Ali ipak za početak bih vas pitala, kada neko kaže starost, starenje, šta je prva asocijacija kod vas? Šta pomislite prvo, onako na prvu loptu? Pa, moji babi i dedi, recimo. To je prva pomisao i onda me to nekako uvek vodi kad razmišljamo o starima, postavim njih kao prvi primer. I to je neka pozitivna slika, pretpostavljam, čim su baka i deka. Da, da. Kod tebe, Dragana? Pa, vidite isto. Doduše, ja nisam imala priliku da upoznam mog deku, tako da trenutno znam, nažalost, samo moju baku, ali prva neka asocijacija zapravo na to treće doba bila bi moja grupa zapravo sa kojom radim u volonterskom servisu. Kao i zapravo svi stariji ljudi, sve bake i deke, ne samo moji, jednostavno. Tako da to bi meni neka bila prva asocijacija. Uopšte kada govorimo o starenju i starosti, ne samo sa vašom generacijom, najčešće su predrasude i neka negativna slika da se za starost vezuju problemi, nemoć, bolest, pasivnost i tako dalje. Šta bi i mnogi predrasude vezane za vašu generaciju, koju vi demantujete, ali vaši vršnjaci, kakvi su njihovi stavovi na tu temu? Pa, uglavnom, negde najveći problem koji ja, čini mi se, srećem sa razlikom između mladih i starih je, recimo, primjer jedan autobus, kada ulaze i svi kao shvataju starije kao džangrizovi su pa hoće da sednu, pa niko ne vidi tu potrebu da su oni dosta stariji i mnogo više kilometara imaju od nas koji su prešli, umorniji su, niko nema tu saosećajnost da ustane. To je negde od prostih primjera gde srećemo tu netrpeljivost prema starijima, koju ja lično razumem. Možda ima da doda? Pa, zapravo imam. Samo na ulici, samo sretanje, neprijatni pogledi koji im se upućuju. Zapravo, uopšte, evo i sama njihova deca, njihovi unuci, apsolutno nemaju dovoljno pažnje i kad izađu, evo, kao što kaže Miloš, napolje, da se prošetaju, neki ne izlaze ni po 5 meseci, kada dočekaju svoj trenutak, to bude jako neprijatan trenutak za njih i, nažalost, požele da nisu ni izašli, i što je jako često danas. Tako da to je zapravo današnja slika koju tinejdžeri i mlađi pokazuju prema starijim osobama. Kako se razbijaju predrasude? One služe tome da ih prevaziđemo. Ti, Dragana, volontiraš i radiš sa seniorima, učiš ih engleski jezik. Tako je, da. Kako to izgleda i kako si ušla uopšte u to? U volontiranje? Ja sam od uvek imala tu neku želju da dostupim u neki kontakt sa starijim osobama. Budući da znam engleski, prijavila sam se da budem volonter u volonterskom servisu, što mi je mnogo kroz ovih par godina pomoglo da zapravo mnogo je lep osjećaj kada vi oko sebe imate grupu starijih osoba. Oni mogu vas da nauče nešto, a vi možete njih da naučite nešto. Oni su mnogo stariji od mene. Imam čak i jednu gospođu koja ima 83 godine, koja i dalje ima snage da dolazi. I time, evo, ja bih prvo razbila tu neku predrasudu da se za starost vezuju i bolesti. Uopšte nije tako. Žena sa svojih 83 godine i dalje dolazi kod mene na časove. Evo, već drugu godinu. I nijednom se nije žalila na bolove u leđima, u kolenima. Naravno, ponekad se desi neki bol, ali mislim da se i nama mladima dešavaju, ne samo starijima. Međutim, taj osjećaj rada sa starijim osobama, mislim da mi niko na svetu ne može pružiti takav osjećaj koji ja imam u toj prostoriji sa tim jednostavno starijim osobama. Jel imaš problem sa autoritetom s obzirom da ti imaš 17, a oni kažeš 83 godine? Da, vidite, u početku sam imala, ali sam u početku bila istidljiva. Bilo mi je jako teško da
se opustim, jer imate prvu grupu, nije tako prijatno. Očekuje se puno od vas, vi ste ipak mladi, ali nakon nekog vremena opustite se i shvatite da samo trebate da budete vi, prirodni. I oni vas jednostavno prihvate kada vide da vi imate nešto da im ponudite i da zapravo ne želite da imate autoritet nad njima. Ja nikad nisam to želela. Želela sam samo da im pomognem, da nauče nešto. I mislim da je to glavni razlog iz kojeg su me prihvatili. Jer se nikad nisam ponašala kao da sam ja njima autoritet. Naprotiv, uvek sam od njih uzimala predloge kako, šta bismo radili sljedeći čas, da li bi želeli nešto da im ja pokažem ili da poslušaju nešto. Uvek smo zajedno sarađivali. Kakvi su đaci, penzioneri i seniori? Verujte mi, mnogo su bolji nego tinejdžeri. Nema pričanja po klupama, slušaju vas, prate vas. Jednostavno, kad ste zajedno sa njima tih sati i po vremena, osjećate, jednostavno soba je puna ljubavi, ta energija. To ja mislim da je postoji ni u jednoj današnjoj učionici. To je zapravo najlepši osjećaj za mene. Ti volontiraš 3 godine, čini mi se. 3 godine, da, i tako je. I planiraš da prekineš ili da ne prekineš? Verujte mi, uopšte da planiram da prekinem. Kada su me pitali, prvo mojim vršnjacima bilo jako čudno što ja volontiram. Jer imam obaveze oko škole, pišem mnogo, trenirala sam više, nažalost, nemam vremena, ne mogu vremenski sve da postignem. Ali jedina stvar koju znam da neću prestati da radim, jeste da volontiram u volonterskom servisu. Jer to je zapravo jedno mesto za mene gde ja učim moje životne korake. Oni meni zapravo mnogo pomažu. Koliko ja njima pomažem, toliko oni i meni pomažu. I zapravo uopšte nemam nameru to da prestanem, da se bavim lepo s tim. Tako da. Ti, Miloše, si učenik đačkog parlamenta, ali tako? Tako je. Šta radi? U kojoj školi? U farmaceutsko-fizioterapeutskoj školi. Ti ideš u filološku gimnaziju. Šta radi đački parlament u tvojoj školi? Pa uglavnom rešavamo neke probleme na nivou škole. Počeš i od, ne znam, muzike na malim odmorima do nekih ozbiljnijih problema. Recimo, mislim, ne moraju tu uvek biti problemi. To je samo, učenički parlament služi tome da lakše nama školovanje. Na koji način to se između sebe dogovaramo i šta nam je prioritet. Zanimljivo je što je ona spomenula da su njeni vršnjaci čude uvek što ona volontira i ja sam susretao sa tim dosta. Šta vam kažu? Šta ti kažu? Pa kao, zašto to radiš? Ono, što trošiš vreme na to? Niko ne vidi tu neku drugu stranu zadovoljstva kada mi izmimo osmeh nekome, kada učinimo dobro delo, kada se neko nama zahvali. Ja uvek stavljam na prvo mesto moj prvi susret sa volontiranjem kada smo bili u jednom domu i kada je prišlo dete i zagrlilo me, koje nikad u životu nisam video, taj zagrljen neprocenjiv. I to je uvek negde ja stavljam ispred zašto volontiram i to uvek bude moj odgovor. Tako da to je jako često predrasu zašto ljudi volontiraju i šta imaju od toga. A predrasude koje razbijaju ljudi, lepo je ona dala primjer da ne moraju uvek da vezuju sa starošću bolesti. Ja sam bio jednom u domu zdravlja na praksi gde je jedna gospođa došla na redovnu kineziterapiju. Bukvalno gospođa je utrčala, tu je odradila neke vežbe, nasmejana, šalila se sa nama, izašla napolje i došla me terapeutka i pitala šta mislite koliko ima godina. 65 je bilo maksimum što smo mi dali. Žena ima, gospođa ima 93 godine. Tako da je to bio pravi onako šok. Toliko godinama. Toliko godinama, da. Tako da to su neke predrasude koje stvarno mi mlađi moramo da probijemo. Retki su ljudi koji uopšte razmišljaju, odnosno deca, tinejdžeri koji uopšte razmišljaju o tome kakve su potrebe i šta sve okružuje stare ljude. A koliko se generalno vaša generacija razume i prepoznaje probleme starije generacije? Koliko se poznajemo? Jako malo. Najviše razlog toga je zato što ih ne interesuje. Koga ne interesuje? Nas, omladinu. Uglavnom, niko ne razmišlja o tome kako je starim ljudima. Mislim, generalno ne razmišljamo kako je drugu iz klupe. Mislim, retko ko razmišlja kako je drugu iz klupe, a kamoli je u nekom starijem dobu ljudima koje ređe sreću. Tako da, mislim da je to najveći problem. Nezainteresovanost. Šta ti misliš, Dragana? Pa, slažem se sa njim, ali također postoji i ta neka strana starih osoba koje imaju te neke predrasude o nama mladima.
Jer zapravo jeste istina da mi mladi često umemo i da budemo nepristojni. I jesmo, većina jeste, ali nisu svi. I zapravo i mi koji imamo neku želju da promenimo nešto, nailazimo na tu njihovu lošu stranu. Koja naravno nije samo od sebe nastala, već našim ponašanjem. Međutim, da, glavni problem je zapravo naše ponašanje. Ta ogromna neprijatnost, ti pogledi, reči kad se upute starijim osobama, to je zapravo, i složila bih se sa Milošem da zapravo mi pravimo taj najveći problem. Imate li građansko vaspitanje kao predmet u školi? Da li je to prilika da se međugeneracijski upoznate i šta učite u oblasti te neke građanske svesti? Da postoje ljudi koji ne mogu sami u životu i da im treba pomoć i podrška, solidarnost? Pa, možda bih opet, možda glupo će izvučati, dodao tu neku nezainteresovanost strane učenika. Profesori koliko se trude da objasne na građansko vaspitanje, niko to ne shvata ozbiljno. Priča se na građanskom vaspitanju od, ne znam, od zakona preko... Ima lekcije volontiranje, to sam videla. Tako, ima i volontiranje i međuljudski odnosi i svega ima, ali retko ko to sluša. Može li čas građanskog da bude u jednom domu za starije ljude ili za tu nezbrinutu decu koju si malo prepominjao? Da se malo izađe iz učionice? Pa može... Može li to đački parlament da inicira, da predloži? Ima li tu moć? Pravo da vam kažem da nisam nešto ne razmišljao o tome, ali verujem da bi to moglo da se učini. I da bi to bilo dobro. Ti si sad završavaš treću godinu. Četvrtu. Četvrtu, izvini, molim te. Pa nema veze, u svakom slučaju prenesi svojim vršnjacima. Iza mene stoji jedan ozbiljan volonterski tim i učenici koji me stvarno oduševljavaju od prve godine koji su se aktivirali. Tako da u sigurnim rukama ostaje volonterski tim, preneće. Šta rade volonteri u tvojoj školi? Svašta. Znači, stvarno, dosta... To je vaša dobra volja i izbor, ili tako? To nije obavezno. Okupljamo ljude, recimo svake godine održimo sastanak u kome pozovemo cela škola je pozvana sad, cela škola i dođe, kome se svidi naša priča, kome se svidi to što mi prezentujemo, oni se zadrže. I kroz par akcija se vidi ko će ostati, ko neće. Ove godine, po mišljenju, smo ozbiljne volontere stekli. Stvarno, učenike koji su stvarno zainteresovani da pomažu drugima. I nevjerojatno sam ponosan na njih. Ti, Dragana, kao volonterka, koliko širiš tu ideju u svakodnevnom životu? Koliko svojim vršnjacima, koliko ih ubeđuješ da ili objašnjavaš pa, da treba volontirati? Pa, verujte mi, jako često i pričam o mojim doživljajima, i o mojim novim stečenim iskustvima, ali jednostavno jako je teško probuditi tu zainteresovanost. Koliko god vi njima pokazali vašu sreću, vaše novo stečeno znanje, iskustvo, jako je teško zapravo da ih aktivirate. Jer ovo je sad taj 21. vek, taj sve tehnologije, jako je teško naterati ih uopšte da izađu iz kuće, a ne tek da učine nešto zato što žele. To je jako teško. Međutim, to je naravno većina. Opet postoje i ta manjina koji zapravo saslušaju mene do kraja i koji zapravo počnu da se interesuju za neke nove aktivnosti kao što je volontiranje. Naprotiv, moja drugarica je počela da volontira u Crvenom krstu upravo zato što je želela da stekne slična ili ista iskustva kao ja u mom volonterskom servisu. Tako da zapravo neko će vas saslušati. Kad? Ne znam, ali postoje zapravo i ljudi. Vi sigurno znate da je u razvijenijim zemljama i volontiranje ima mesto kojemu pripada. Da. Za razliku od naše zajednice. Da. Pa su mladi mnogo više uključeni u razne programe i za stariju populaciju i za decu sa smetnjama u razvoju i tako dalje. Šta treba uraditi da se i kod nas stvari krenu na bolje? Šta možete vi kao promoteri, šta mogu mediji, šta možemo da uradimo? Pa veća promocija volontiranja. Ne smatram nekada, ja sam se susretao sa dosta lošim komentarima kada podelim neki svoj volonterski rad, da neko shvati to kao da se ja hvalim svojim delima. Poenta svakog deljenja volontiranja nije da se neko pohvali svojim delom, već to da se otvore malo oči drugima. Da drugi vide da volontiranje ni malo nije teško, da volontiranje je užitak i da ljudi to treba da rade. Jako retko ja u mojoj generaciji
ne znam da li nas ima 5 volontera. Mislim, to ću preterati. Da, znači, generalno gledano i sa Crvenim krstom i bilo kojim drugim organizacijama, ne znam da li ima 5 volontera. A koliko su vaše porodice uticale da vi donesete odluku da imate, da je volontiranje deo vaše životne filozofije? Pa, porodice, pravo da vam kažem, negde sam ja uvek imao od malih nogu to da treba da učinim nešto dobro. Ali volontiranje kao volontiranje sam u školi. Stekao to neku naviku za tim. Drugarica jedna moja, sada već najbolja drugarica, ona me i privukla u volonski tim. Njena harizma i duh koji sam ja video kada je pričala o volonskom timu, mene nekako kupio i počeo sam da volontiram i shvatio kako mu žitku se radi. Tako da. Pa, što se tiče konkretno kuće, od uvek smo je podržavali u mojim odlukama, ali tu inicijativu da zapravo krenem da volontiram dala mi je moja profesorka engleskog jezika iz osnovne škole, jer je znala da bih želela da se bavim jezicima i ona me zapravo podstakla da volontiram kao profesor jednostavno engleskog jezika u volonterskom servisu, tako znala je da bih tako istekla nova iskustva što se tiče jezika, ali i što se tiče jednostavno upoznavanja tih upravo i starijih ljudi, jer sam ja uvek pokazivala jednostavno tu zainteresovanost, jer nažalost nisam upoznala moje članove porodice iz trećeg doba, tako da mi je uvek nedostajala ta pažnja, jednostavno te priče, njihovi doživljaji, jer mislim da je to zapravo neprocenjivo. To što oni nama mogu da daju, iako većina nas nije svesna toga, ali mislim da to je zapravo glavni razlog iz kojeg sam ja odlučila. Da li se slažete da upravo ovo što je Dragana rekla, ta neposredna komunikacija i ta interakcija, razmena, to pripovedanje njihovo koje ti ne možeš naći ni na internetu, nigde, ne može da zameni, tu komunikaciju ne može da zameni ni jedan mail, ni jedna SMS poruka koje su danas industrija, svako od nas proizvodi na dnevnom nivou koliko informacija. To se totalno slažemo, zato što hteli mi ne hteli, nikad neću moći preživjeti ono što su oni preživjeli. A samim tim što su oni dosta stariji od nas, znači su mnogo više i proživjeli, u drugom vremenu su živjeli, možemo da poredimo onda kako je nekad bilo, kako je sada, tako da ne, stvarno je neprocenljivo to što oni mogu da nam ponude. Da li je teško vašoj generaciji da pronađe meru između elektronske komunikacije, virtualne komunikacije i ove stvarne? Jer da li se slažete da razgovor sa drugom drugaricom uz neku kafu, sok, ne može da zameni ni jedna poruka, ni jedan mail? Da, to se totalno slažem. Nemoguće to da se zameni, zato što sama ta facijalna ekspresija i ti doživlje i emocije, to ne može preko poruke da se prenese. Možemo da napišemo smiley, ali nije to to. Da, tu bih se složila. Jednostavno, samo činjenica da uopšte ne provodim toliko vremena u kući, da nisam zatvorena, da zapravo nisam pod uticajem te tehnologije, mene zapravo čini srećnom kada izađem, samo da se prošetam. Ne moram ni sa drugarom, ni sa drugaricom sama. Jednostavno, to mi daje novi osjećaj. Osjećam se jednostavno kao da sam spremna za nešto novo. A još i ako imate nekog da porazgovarate sa njim, kao evo mi što radimo, što volontiramo sa starijim osobama, to je jednostavno neprocenjivo. Sigurno znate da to vreme niste bacili, da ćete od tog vremena da imate neku korist. I ja mislim da je to nešto najbolje zapravo. Stručnjaci potvrđuju da se naš odnos prema starosti pomera kako mi rastemo i kako mi slažemo svoje godine. Pa onda u vašim godinama sigurno bi rekli neko ko ima 45 godina da je star. Ali onda kad dođeš u 30. godine, onda klizi ta granica. Šta je po vama, kad počinje starost? Šta mislite? Koje su to godine? Pa nekako starost polazi odavde. Tako da fizički to nije pretarano. Ne bi pričao godinama. Pa ne bih. Da, a ti, Dragana? Tu se apsolutno slažem sa njim, do duše. Već današnja zapravo generacija smatra da kao čovjek počinje da stari od kad krene u penziju. Međutim, ja se uopšte ne slažem sa njim. Sa tim zapravo. Moja baka je u penziji i ona je žena, osjeća se kao da je u najboljim godinama. Naučila je da ide, ne znam, razna jela, pa mi pokazuje svaki dan, pa me zove da dođem kod nje. Žena je apsolutno punog duha. Ne smarate uopšte? Naravno, nema kakvi. Ona jedva čeka da dođemo, da je pozovemo. To je takva harizma koju ona nije mogla da pokaže dok je radila.
bila je i umorna i sve, ali posle toga to uopšte nije starost. To je njeno ponašanje, sve samo ne starost. Tako da ja zapravo složila bih se sa njim da starost nema godine. Niti da bolest određuje starost. Ja mislim da su to samo neke predrasude koje uopšte nisu tačne. Starost počinje, zapravo starost ni ne počinje. Vi niste stari. Ako se vi u duhu osjećate mladim, vi niste stari, koliko god godina da imate. Tako da, uopšte se, ne bih složila sa tim predrasudama da starost počinje od 65. ili od penzije ili od kad god. A šta mislite, da li svako od nas treba da ima viziju neke svoje starosti, koliko god tvrdite da ona ne postoji, ali tih nekih zrelijih godina trećeg doba, da li treba da se sprema i kako bi izgledala ta priprema? Kako bi se vi, da li ste razmišljali o svojim nekim zrelijim godinama i kako bi se spremili, aj zamislite tu situaciju za svoje neke penzionerske dane? Ne znam, ja planiram da uživam u životu, ceo život. Tako da... Kako da uživaš, šta da radiš pa da uživaš? Pa nadam se ću raditi ono što volim. Automatski nikad neću morati da radim. Znači izbor zanimanja. Da, to je na prvom mjestu izbor zanimanja. Da, slažem se. Jer ako budemo ceo život radili nešto što ne volimo, ceo život ćemo se biti umorni i nervozni zbog toga što smo radili. Kao što ona kaže, mislim, to je negde surova realnost da ljudima počinje život tek kada prestanu da rade, odnosno odu u penziju. To je po mom mišljenju, jako loše. Da vi morate da čekate neke godine da bi počeli da živite. Mislim da treba čovjek da izabere kvalitetno posao kojim će se baviti ceo život i onda da nikad ne mora da sačeka taj dan da će prestati da radi da bi počeo da živi. Tako da... To je dobra teza, da. Pa iskreno nisam razmišljala o tome, ali evo sad ovih par minuta, sekundi koliko je vam pričao, ja sam zamah setila jednostavno mojih jelte đaka u volonterskom servisu, jednostavno njihovih aktivnosti, njihovog vremena koje oni provode sa unucima, sa njihovom decom, jednostavno ne bih planirala starost, jednostavno bih uživala u tome. Pustila bih da mi sve teče, da ide lagano. Ne volim ja te neke rasporede previše, tako da, ne znam, jednostavno trudila bih se da naučim nešto novo što nisam stigla, jer koliko god se mi trudili da radimo nešto što volimo, kao što on kaže, uvek se nađe neka prepreka na vašem putu i nikad ne možete da uradite sve što ste hteli, ali upravo zato posle evo nekog vremena dobijete tu priliku, tako da verovatno bih tad uradila sve što nisam stigla, tako da. Koje su najvažnije potrebe starijih ljudi? Šta mislite? Šta je njima najvažnije kad dođe u neke godine? Zdravstveno osiguranje na prvo mesto. Onda generalno socijalni status ceo mora da bude čvrst, zato što htjeli mi to ili ne htjeli da prihvatimo, ne mogu više da rade kao što nekad radili. Dakle, materijalno primanje su automatski manja. Mislim da je ta neka socijalna i zdravstvena sigurnost na prvo mesto. I normalno stambeno da su obezbeđeni. Pažnja i ljubav. Ja slažem se sa njim, naravno, ali džaba vama sve to ako ste vi sami. Ako ste usamljeni, ostavljeni, bez bilo koga. Ako nema ko da vas odvede u dom zdravlja. Ja mislim da je to, ne znam, meni nekako na prvom mestu. Kod nas u volonterskom servisu imamo volontere koji upravo pažnju posvećuju ljudima koji nemaju nikoga. Koji su sami, idu do njih, kupuju im namirnice, lekove, posećuju ih kad oni imaju vremena, kad im treba, vode ih do doma zdravlja, u šetnju. Tako da, ne znam, meni je to nekako na prvom mjestu, ta pažnja i ljubav, jer vi kad dođete u to treće doba, ja mislim da ta treba da osjećate najviše ljubavi, jer ste prošli kroz sve i svašta, sami, sa nekim, ali ste uglavnom prošli i treba vam na kraju svega ta neka pažnja i ljubav, tako da. Pa ja mislim da ste vas dvoje zajedno dali najbolji odgovor. Kad se spoji najbolji. Jeste. A da li znate da je posljednje godina u Srbiji i u Beogradu drastičan porast depresije kod starijih i kod mladih? Da. A počeli smo priču o međugeneracijskoj saradnji. A kažu da je druženje najbolji lek, socioterapija, da se čovjek osjeća manje usamljenim, da je potreba nekom. Kako bi vi komentarisali? Pa tu sam
poraz depresije verovatno i jeste samo taj manji odnos. Međuljudski odnosi su nam jako oslabljeni i to je generalno sad globalno već. Sama ta pojava socijalnih mreža, ne smo i mi između sebe tineđeri pa se isključujemo jedni od drugih, nego kuckamo poruke, a stari nisu uopšte u tom tehnološkom napretku. Tako da možda i to možda bude problem što su oni tehnološki dosta iza nas. I onda ne mogu da isprate to druženje. Ali tehnološki ste potpuno opremljeni, vaša generacija. Da, totalno. A porast je depresije. Znači, i ta tehnološka opremljenost i ona tehnološka isključenost osujećuju ljude i čine ih usamljenim, otuđenim. Nisam pretvarno razmišljao možda o tome, pa ne bih mogla da dam tačan odgovor. Počeli smo priču o međugeneracijskoj solidarnosti i razmeni iskustva, znanja, ideja. Eto, to što vi radite, što volontirate, je jako dobar model da se ta solidarnost ostvari. Ali onaj ko ne volontira, šta on može da uradi, a da bude međugeneracijski solidaran, sad tu mislim i na mlade i na starije, šta oni mogu da urade? Šta je to što je dostupno, ništa ne košta, mnogo vredi? Osmeh. Imate li komšije koje žive sami? Ja imam. Dva sprata iznad mene zapravo živi jedna starija gospođa. Ima i sina i ćerku, međutim niko ju nikad nije posetio. Koliko ja imam godina, nikad nisam videla nekog kod nje. I za tog sina i ćerku znam samo iz njene priče. Nažalost, tako da, ne znam, ja konkretno... Ona se mnogo obraduje samo kad joj ja uopšte pozvonim na ta njena vrata. A ako još donesem nešto što je mama napravila ili baka, pa kažemo da je za nju, taj osmeh, verujte mi, veći je od bilo kakvog osmeha. Čak i od onog nacrtanog, taj jednostavno osjećaj da neko misli na vas. Kada pustim neku stariju ženu da ode u red ispred mene, ako ustane nekog, ti osmesi, kao da sam kupila ne znam ni ja šta, ne samo da sam propustila u redu ili dala svoje mesto u gradskom prevozu, to je, ne znam, ne mogu da vam opišem te osmehe i te osjećaje, posle ta zahvaljivanja, to jednostavno samo pokazuje koliko niko ništa ne radi za njih. Tako da mislim da bi prvo trebali te osnovne stvari uopšte da se pokrenu da bismo bilo šta uradili za njih. Miloše i Dragana, hvala vam. Evo, vaše poruke mislim da su sasvim dovoljne i da svedoče o tome da prave vrednosti ne koštaju ništa i da su dostupne i da su lako ostvarive. Treba samo tako da razmišljamo. Hvala vam što tako razmišljate i što volontirate. Želim vam uspešan završetak školske godine, tebi maturu, čekate i upis na fakultet. Šta planiraš? Pa, Bože zdravlje, andragogiju da upiše. Opa, eto, naš čovek. Želim ti sreću i da upišeš i da završiš. Hvala. I da radiš posao koji voliš. Koji volim. Da. I da leto provedete onako kako ste hteli. Hvala. Hvala vam što ste došli. Hvala vam. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. U ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju, veliki pozdrav i do gledanja.